Ako si sa Balkana i navijaš za Liverpool, onda nisi ni svestan da je ovo pravi podcast za tebe. Dobrodošli u Fat Red Slim podcast. Ja sam Marin. Ja sam Johnny. I već 20 godina pratimo Liverpool i nije lako. Pa, sljedeća sezona je naša. Dobrodošli još jednom u podcast Fat Red Slim. Tako je. Johnny, kaži, brate mi, zašto baš podcast o Liverpoolu? Pa, mi već godinama pričamo o Liverpoolu, sad smo samo uključili kamere. Sad kako je sve počelo, to je sad, mogu tebe da pustim, ajde, mlađi imaju prednost neki put. Dobro, da, mislim, pazi, ti si dosta davno počeo da pratiš Liverpool, još sam ja bio u jaslicama, tako da. Ali da, prva 2002. sam zavoleo Liverpool, mislim, Michael Owen, Emile Heskey i naravno legendarni Steven Gerrard, moj omiljeni, ali pre svega me najviše kupila ta emocija na stadionu u Razoru, ti navijači, to ludilo. Da, you'll never walk alone je to, mislim, iskusio si to, ali ja se slažem s tobom Owen, ali ja sam dobro, to kažeš, malo stariji. Čuješ malo stariji, tri možda fudbalske generacije stariji, ali... Tako, koliko sam teži, toliko sam stariji, kako se zove, ali ja sam gledao debi tog Owena, znači, to je neka 97. godina, čini mi se Đurđevdan protiv Wimbledona, kada je ušao sa klupe, postigao i pogodak u toj utakmici i sve, i to, ta neverovatna brzina, to slaganje sa Fowlerom i kasnije sve šta se izdešavalo tu, promocija navijača iz redova sopstvene škole, poput, ne znam, Gerrarda, Karagera, bilo je tu i sad i nekih Rednapa i ovakvih i onakvih koje su, nažalost, povrede sprečile, ali stvarno jedan klub sa velikom istorijom koja je još... Emocija, brate. Još i pre toga počela, mislim, ja sam to od dede, na primjer, nasledio, tako da... Beka televizija. Oni su imali prilike da vide kako se zove i ta razna osvajanja, mislim, tih evropskih kupova, titula i tako dalje, dok smo mi... Ja sam čekali, načekali smo se dosta. Mnogo za Ligu šampiona, druže, onaj Istanbul. Evo, na primjer, ajde kad već spominjam te Istanbul, reci mi, vratac, koji su tebi možda omiljeni momenti jedini? Pa dobro, to smo rekli, znači, taj Istanbul je stvarno... Nešto nerealno. Nešto što je... Onakav, druže, Milan. I 3-0, druže, pa to pada moral ludilo. Svi, ali cijela ta sezona je išla na tu stranu gde je i grupa bila nešto knap prođena. Sećam se Gerrardovog gola protiv Olimpijakosa 30 metara koji je pokrenuo tu utakmicu, do tad je bilo 0-0, visilo je uopšte dalji prolazak i sve. Sve bilo, Dudek, znači to, posljednja minuta. Denson. Znači, ta katastrofa. Dobro, ja ako krenem da se mešam, brate, nema, brate, slušat ćeš sam stoji ovdje sve, polako, brate, smiri se. Više se već tresam. Ali, da, to mi je definitivno i ti znam koji ćeš moment reći. Ja, znači, ajde kažem, jedan od drugih najmiljenih mi je Barcelona. 3-0 izgubiš tamo i radovanje je stvar, u Bož zavor sam isto, ali pistolera, brate, ali stvarno, radovanje mu nije trebalo, brate, ali ajde, nebitno. I sad ti treba da se vratiš protiv onako moćne Barcelone. Druže. Pa onda izmjena Wijnaldum, jedan kod drugi, i onda Origan je korner brzinski, onda je onaj mali, brate, što je bacio brzinsku lope, sve bukvalno kao je u filmu, čovječe. A tako i stadion koji je digao sve na neke... To je bio, bukvalno je stadion bio 12 igrač, brate, kao i u Istanbulu, druže, 3-0 gubiš, ovi pevaju, nestaju, brate, znaš, to je to, ne idemo kući, znaš, do kraja smo tu smo što smo. Naravno, mislim, to je klub koji je uvek iznad svega tim navijačima i iznad bilo kog igrača i iznad bilo čega. Evo, imali smo prilike i ti i ja da budemo u Liverpoolu, jedno nezahvalno iskustvo, malo podelim sa vama. Da, ti si bio na utakmici. Da, direktno na utakmici. Jeste bio Huddersfield 2019. godine, 5-0, znači, to je nerealno, dobio sam kartu preko prijatelja. Ta neka mesta su, bukvalno su mesta, te karte ne možeš da kupiš, to ti je friends and family od igrača. 5 redova ispod je bukvalno sam vidio rezervnu klupu, bukvalno malo dete sred Karager, Garinello tamo za Sky Show drže intervju, ulazi Klopp, zagrevanje, kreće himna, kad je krenuo tu se zaledio. To je pazi, na TV-u kada gledaš, pojačaš najbolje. Tako je. Tamo. Pogotovo kad su neki emotivni momenti. Pazi, jeste Huddersfield, mislim, nebitno koja god je utak, pored mene gospođa malo starija, razumije. Ti da vidiš tu ljubav, to... Zove svi više pesama znala od mene, druže, kako da veruješ, čovječ.
I jedino loše iskustvo je bilo što je kiša i vetar, skoro mu duo vetar, razumno se drži za stolicu da ne bi... Da, vidiš, mene je sačekao vetar kad sam došao. Ti si sačekao vetar, zapravo. Da, dobro, ja ipak mogu da balansiram na vetru za razliku od tebe, ali Od bandere do bandere se više. Ali da. Neka, ja sam lagano, ali baš mi iznenadio, pogotovo što sam ja pristigao nekim autobusom, pošto sam duže bio u Engleskoj, u kome je bilo pakleno vruć. Silazim iz autobusa, vetar, znači ja sam bio u maltene majici kratkih rukava, kreće vetar, oblači duks, oblači jaknu, ma ne može. Ja sam bukvalno uzeo Uber koji me je vozio 300 metara do hotela. Mislim, znaš. Ja sam morao kupim jaknu tamo, znači ja sam šučkavac neki imao, znači ništa, te 20, koji je to bio, 6-7 april, početak, kod nas tipa 20 stepeni, tamo -2, a oni ljudi, braća skauzeri, bermudice, kratki što se gledaju me, znaš, vidi odmah da sam strana da brazoru, znaš, kao idem, kao pručujem pivo, tresam se ladno mi i pijem ladno pivo, šta ću? Ali jedno nerealno iskustvo, baš, Ja sam bio prošle godine i nisam nažalost otišao na utakmicu, pošto je bila utakmica protiv Chelsea u tom trenutku kad sam ja bio. Karte su bile preskupe i pritom su mi tražili da kupim, ne znam, 8 karata. Bilo je tapkaš? Za tako je neki kao boks ili tako neki paket, gde ti moraš da kupiš sve te karte i da daš sumu, mislim da je bilo oko 800 funti. Nije mi bilo, otišao sam u neki lokalni pub, pitao sam taksistu, vamo tamo neke ljude koje sam sreo, kao gde može da se gleda, otišao sam u pub, stvarno atmosfera isto bila fenomenalna, sve je bilo super, ali ostaje taj žal što nisam otišao na utakmicu. Idemo, znači to je to. Da, ne, idemo sigurno, ali Salah je dao go sa penala, znači ceo pub ustao se, lik koji me ne zna, kreće da priča sa mnom, nema veze što sam ja stranac i to, tu smo kao, maltene kao braća, sve je super. Sutradan sam otišao na turu stadiona, to sam morao da odem. I to mi je isto jedno fenomenalno iskustvo, vidjeti sam stadion, mislim ti koji voliš taj klub, godinama, kada osjetiš tu atmosferu, kada osjetiš to nešto, što je ostvarenje jednog sna. I to je baš dobra priča, da kažemo, da doživiš ceo taj, pogotovo što cela ta tura, ti je vođena, priča ti i objašnjava ti, sad tu kreće od raznoraznih trenera koji su prošli, pa igrača, pa kasnije možeš da odeš i u muzej gdje ima ceo deo posvećen King Keniju. Trava, ne, šta je ono? Trava, da. Nerealno, brate, šta je ono, brate, kod neki, ne znam, tepi, čilim, brate. Pokažu, engleska trava je najbolja, posle amsterdamske, ali to mesto. A kaže mi, ova sezona, bato, Kanal. A dobro, da, pazi, znaš šta ti ja, dugo se znamo i pričali smo o tome, znači ja sam rekao, navio sam top 5. Mislim, pazi, nama je prošla sezona bila odlična. Loto. Pa ne, ali mislim, osvojili smo titulu, šta hoćeš više, ajde. I ta Liga šampiona gde smo bili prvi, pa smo posle to nesrećno ispali. To je Kloppova titula. Mislim da smo mogli dalje, ali, pa dobro, da. Kloppova ekipa njegova i to je to. Bilo je nekih promjena, ali njega je provalio, kako je došao on, razigrao se Borazer, razumeš, Klopp ga toliko nije koristio. Jeste, imao je svoje, ali je isto tako znao da se povuče u nekim trenucima. Klopp, koliko god da je igrao, on je igrao taj heavy metal futbal i jurišao je na pobedu i nije se plašio, nije bio i on je bio nekako taj koji je uvek bio i nasmejan, imao i neku komunikaciju sa navijačima, čini mi se bolju i sve to. Obožavali su ga svi. Naravno, ali... Ta energija njegova, to je lupo. Ali je došao primenom tog sistema sa nekim minimalnim adaptacijama, jer zadržao je srž ekipe. Mislim, to sad možemo da pričamo sada o prelaznom roku, šta smo izgubili, šta smo dobili. Sad, to ćemo u drugom priliku. Šta smo izgubili van prelaznog roka. Sad onako čisto malo da našim budućim gledalcima, pratilicama objasnimo kao zapravo ko smo mi. Da mi nismo stručnjaci neki, on je možda stručan za hranu, na primjer, ali... Nismo profesionalci, ali pratimo ovaj klub dugo i znamo dosta o njemu. Dosta stručnjaka danas ima,
Ima. svi su stručnjaci, svi su fudbal menadžeri, svi su kao, znači to je ono neverovatno. Pa dobro, ali Navike su to je ljudi. normalno možda, zato što ovo je zemlja gde je dosta ljudi igralo fudbal menadžer. Mislim, ovo je zemlja čak iz koje potiče jedna igrica koja je fudbal menadžer, a to je Top 11. Dobro, slažem se, da, ali hoću ti kažem, oni očekuju da dosta ljudi, evo ti, na primjer, ova sezona, ovi transferi, ajde kad malo da, ubrzamo, čisto da kažem. Dobro, ljudi maštaju. Cela garnitura igrača je zamenjena, došlo je 6 novih, i oni očekuju, potrošili smo toliko se na para, učite divlja, da, kao, ne možeš, Borazeru, znači, ne može odmah, mora, bre, da posljednje, pa evo ti, na poslu tvom, znači, to je, imaš, nebiti, 3 kolega s kojim radiš 5 godina, brate. I odu, i dođe ti 3 novih, hoćeš isto da radiš kao što si radio svojima, od prvog dana. Ko dođe, brate, ako dođeš ti, brate, onda... Pa da, onda ćemo kidamo. A ne, hoće ti kao, razumeš, mora malo da se tu igra. Evo ti kako je došao, svi su ljubav igrica. Pa ne, ali imaš tu, sad tu, nije to, čak ni to toliko prosto koliko ti objašnjaš, jer imaš i razne faktore, ovaj je došao na kraju prelaznog roka, pa se povredio. Pa ovaj je došao povređen, znači Frimpong došao povređen, ovaj ovako, ovaj onako. Ali negde tu imaš i trenera koji prihvata celu tu priču i slaže se s tom pričom. Znači Slot, imaš njegovu izjavu, evo, iza nas je zimski prelazni rok, imaš njegovu izjavu na početku tog prelaznog roka koji govori da nam ne trebaju odbrambeni igrači. Pa šta će nam, ima dvojicu, to je kao, to. imamo Van Dijka, Konate, ali oni će se oporaviti. Imamo Van Dijka. Imamo kao... Realno, brate, od odbrambeni. Imamo Van Dijka i tu su Gomez, Konate, možda bi se napravio jedan igrač. Pa da, ali ti ako se vratiš, sad opet se vraćam malo i na letnje pripreme, ti vidiš da su tu neki ljudi popunjavali te pozicije koji su ili otišli na pozemnice, ili su u juniorskom timu ne dobijaju šansu protiv kao Remzi, na primer. A to, okej, slažem se, ali hoću ti kažem, opet toliko si igrača pustio da ode, a nemaš zamenu, brate, za iste, razumeš? Da, ali nekako je to klub koji je uvek davao šansu mladim snagama. I nekako se to možda očekivalo, mislim, priča se o tome, o Riju. Rio je dobio šansu ove godine. Tako je, igra je Kupić. I priča se zašto on ne igra više, zašto ovako, onako. Mislim, sve to ima svoje, okej. Ali ako je Rio dobio šansu, zašto nije Remzi, zašto nije neko drugi dobio malo više šanse? Okej, mislim, tu sad dolazimo u celu onu stručnu priču, nećemo previše, da. Ali Šta se ti kažem, evo, Salah ove godine jezivo. Ali znaš šta, jedino što... Promena celokupne formacije. E sad, ja ne znam, samo jedno pitanje bi postavio, ne znam šta misle i naši gledalci. Da li je možda Slot računao na Geja iz Palasa u letnjem prelaznom roku i hteo da igra 3-5-2 zato što je on doveo Frimponga koji je više wingback. Tako je, nije, da. Razumeš? Imao je tu Robertsona ili je mislio Kerkeza da gurne na drugog wingbacka, onda bi ova trojica bila pozadi. Da. I dalje bi već on video sad da li 5-3-2 ili kako već bi igrao. Mi nemamo toliko para mi da nam, razumeš, za te pretplaćene momke, što bi rekli. Pa mi volimo da kupimo Isaka. Previše skup. Nije, samo 300.000 nedeljno, mala jača platica, Kićanović pre svega, ali... Pa dobro. Zato je možda nas dobio, kao je ovdje bio dobio može, ali Kićanović. Nego, ali realno, evo, pazi se, Salah, stvarno loš start, legenda, znači ništa, niko, ne znam, niko može ga zameni. Šta jedino priznajem Slotu, to što ga je on stavio na klupu, brate. Razumeš? Kojega je ikad, znači, brate, loši. Ali posle koliko utakmica, znači dobro, ali ga je stavio. Pritisaka ovoga, verovatno na kraju. I onda se buni, baš malo nezrelo od njega, kao tebra, kao, pa znači ne ide ti, šta se buniš, brate, šta se, kao, ja nisam to zaslužio, pa ne ide ti, bram, odmori malo. Evo vidiš sad, kako on došao na klupu, evo ti ga Virc, Brozeru i Hugo, bomba. Kako su se, Odlično sistem, kao nekad Gerardi Torres. Mislim, stvarno igraju fenomenalno. Soboslaj, osmica, znači, to je to. To je to. Fali tu još vrlo malo, mislim, sad neko će se složiti, neko neće, ti mislim da nećeš,
da je Gakpo malo sporiji nego što treba za svoju poziciju Pa ne, slažem i se. mislim da ga treba zameniti. Pa, tu je bio Diaz u Razeru, otišao Diaz sad, to je Gakpo, brate. Znaš, Znam. ja se slažem, Mislim, ali trenutno nema možda boljeg. je sad tu bio planiran Žota, ali... Moje mišljenje, zašto je Salah pala forme, mislim da to dosta imalo utjecaja na igrače, brate. Jeste, Ti mislim, vidi se si i... živao bukvalno svaki dan s njim, s tim, znači svi žive zajedno, oni to je kamp, nebitno, razumiješ, budiš se ujutro, tu si non stop. Zamisli kako dođeš u slučajnicu i vidiš njegovo mesto prazno, ja mislim da to baš dosta utječe. Mislim da je to dosta se vidjelo i na kraju krajeva po posvetama, po... Da, znači... Po svemu što se desilo posle toga, mislim... Možda pričaš, ali Jako tužna priča, onaj auto na što ličio, mislim... Ma nema, nego, znači, nevjerovatno, nećemo da ulazimo u to, ali hoću kažem da je, mislim, gubitak prijatelja svog, da kažeš, najboljeg, brate, je nešto, užas. I ja mislim da je i to dosta uticalo, ali evo, kakav smo klub, druže, svaka čast, brate. Znači, svaka čast za respekt za naš klub, što su rešili da i dalje, do kraja ugovora i da će celo školarinu da plaći dok su god za svu decu... Tako je, pokrili su ih baš, Povuku se broj 20, ne znam. Zato ih i volimo, druže, znači, to je to, brate. Pa jeste. To ti je klub sa emocijom, bre, sad. Prvo svega istorija, emocija, pa sve ostalo, brate. A jeste, a i ljudi tamo u gradu su, to sam teo da te pitam. Ajde sad malo se vratimo na odlazak u Engleskog. Svi su mi rekli, brate, Englezi, oni su loši ljudi, ladne. Brate, znači, ja sam tamo spreman na to, kao sad će, kao nadrkani da budu. I bazni ljudi nisam, da li mogu, pazi, moguće jer su svi ovi išli u London, da kažeš, a ovo je Liverpool, ko naše Vranje, da kažemo, razumeš, svi su toliko ljubazni bili, znači to meni, ništa ih ne razume. Pa nisam imao nigde problem, Nigde, znači... Ja sam bio u više gradova, bio sam i u Manchesteru, tu sam imao anegdotu sa taksistom. Imao sam anegdotu sa taksistom, pošto smo išli od hotela taksijem do stanice da bi uhvatili autobus za Liverpool, jer vozovi nekom trenutku nisu radili. I pričali smo o fudbalu i ovome, naravno, navijač Uniteda i I pitao mene za koga navijaš, ja pa nije bitno, ja pratim fudbal generalno. Sad neću da vam kažem. I sad on priča, ne znam, čovjek priča svašta, ima kuću u Hrvatskoj, kupio je kad ode u penziju, on je radio, sad vozi taksi i onda leti, provede 2-3 mjeseca u Hrvatskoj i pričali smo na engleskom super i sad pričali smo malo o fudbalu i ti baš pratiš fudbal, razumeš se za fudbal, i ja pa da, bili smo na utakmici jeste vidjeli i rekao jesmo. I nastavlja se dalje priča i pitao mene gde idete. Ja rekao, reći ću ti kad izvodimo kofere iz kola, znaš. I on me gleda, pogleda me čudno, čovjek rekao, neću da ti kažem ipak gde idemo. Pričali smo malo o rivalitetu City-a i Uniteda i to. I kad smo vadili kofere, ja mu kažem, idemo u Liverpool, mislim, ja navijam za Liverpool. I čovjek da Bog da izgubili sutra, znaš, ja rekao, okej, znaš, ali mi njih ne volimo, ali ih poštujemo. A City mrzimo, ne možemo da ih podnesemo. Da. Ja rekao, pa dobro, kapiram, sve to je pozdravio se sa mnom sve, ali nije mu baš bilo drago da čuje. Pa pazi, znaš šta, gradski derbi Liverpool-Everton, znači ne podnosimo se to, ali nije tolika mržnja koliko je Liverpool United, to je nevjerovatno, brate, to je ne volim na ove Evertona, ali United mrzim, znači to je baš fascinantno, razumiješ. Imao sam kolegu koji navija za Everton, znao je na timskim sastancima se pojavio Everton. Kako je tek njemu teško, kako je tek njemu, druga, ko mi se ovako patimo, zamisli da navijaš za Everton, brate. Nećemo sad da... Everton, mislim da navijaš za Tottenham. Nećemo, teška priča. Nećemo, brate. Mnogo toga nećemo, ali bih htjeli. Da. Ali kaži ti, Liverpool kao grad, mislim da je stvarno... Čisto da najavimo, izvini što se prekinuo, plan nam je, znači za dalje sljedeće misle da dovodimo navijače drugih timova i da malo tu... Da, bit će tu navijača.
raznoraznih. Imam i navijača Evertona iz Srbije. Ja tako volim, da ne trebam- hoću da nađem navijača City-a. Samo da ga pitam, zašto? Imat ćemo stranog gosta koji ima, brate, sedište 2 mesta iza Guardiola. Why? Da ga pitam, bukvalno kad... Imat ćemo od stranih gostiju, ja mislim da ćemo imati... Dolazi nam veliki pozdrav za Dave-a. Hey Tako Dave, je. my friend. On će nam, Skauser, obeća da će doći u emisiju. Tako je, ali ovako od online gostiju ćemo imati, ja mislim... Nemo ni otkrive, bre, da, šta ti je, pojedi nešto, ajde, smeni se, evo bre, odmah sve, čekaj, polako, bre, malo da se, naš, primi ljudi, čekaj, bre, šta ti je, bre. Mršav sam, mnogo da bi te pojao. Nema šta, bre, ali kad smo kod hrane, brate, u Liverpoolu uđeš u pub. Imaš Kineza tamo, znači... Ja bi da pojedem nešto lokalno, kao. I kao, znaš, oni kad se dole ne razume, ono, ja kažem, pa dobro, kao, šta vi jedete? A imaš korejski tu iza ćoška, kao. Znači su. Ja rekao, a ne, ali kao lokalno. A pa kao gore u ovoj ulici imaš kao turski restoran. Naravno, jebi ga, ja sam završio u brazilskom, ali u Italiji. Ali ja sam više namjerno sam tražio da onaj kao English breakfast, onaj pasulj, nije mi se dopalo, brate, iskreno ti kažem. Ja sam imao u hotelu to u jednom, ne znam koga, da li je bilo u Londonu ili gde. Kajgano, neko je bilo, bre, nešto onako debelo, čudno, brate. Ne znam, i neka pečurka, ono, to. Meni se dopalo. Ali zato, brate, njihova poširana jaja su vrhunska. A fish and chips, druže, ono, meni je, brate, ono... Okej, malo mi je masno, ali... Tebi je masno. Tebi je nešto, ok, dobro, neću preterati. Ali, da, to mi je taj utisak, znači, ono, jeste, oni hoće da ti pomognu, da ti preporuče, ali, ne, bio sam u jednom pubu, to je bilo u Londonu, ono, koji je baš, ono, papčina, tu sam ja, ono, neki mešan, ne, London, bre, sačekaj, bre, vraćamo se na temu, bre, evo, kad si sad spomenuo to, kad si pitao lokalce, pošto sam došao dan ranije i kao sad hoću da idem da, znaš, da popijem nešto i sad pitam ovog baticu iz Airbnb-a, kao, znaš, da je mogu, kao, posjeti ja taksi, znaš, kao, okej, stiže mi baš taksi, ne Uber, no, ja ulazim. Taksi je skuplji od Ubera. Druže, ma ne to, ma pust, ma, ulazim u taksi, evo, tim rečima, ne govori, kao, kad se on smijem se ja, brate, šta da rešam, ja kao, ništa ga ne razumem, brate. I kao sve, ono, nebitno, i oko pub neki. Šta je bio? Taksista, ne Engles, brate, Skauser pravi, brate. Dobro, mene vozio Indonežanin, otko znam. Uberi voze, ali Uber voze, bre, Rumuni, Bugari, ali ne, ja vozio sam 3-4 Ubera tamo, nisam imao... Rumuna, a sam imao Indonežanina, pustio neku muziku, brate, dobro mi nije bilo. Ali nije bio Englezi, vozio samo taksi lokalno. Da. I sad ovako 4 Peaky Blindersa, znaš, s kapicama, onako rošavi, ono, ubezbeđenje, znaš, kao, i onda uđem u pub, hi guys, can I come in? Hey, Lun! Šta? Ja kažem, sorry? Hey, Lun! Jo, brate, ako ga pitam opet što je, kao, I'm sorry, ali you Lun? Ja, da sam sam, brate, evo, kao, jesam sam, you cannot go alone, zašto? Ne znam, sam sam razumio, ne može da uđeš sam, zbog čega? Ako ga pitan još 3 podruže, pa kao, ne mogu da popnem kao pivo, kaže kao prva levo, druga desno, kao hvala, ono što ljubazno sve u fullu, razumijem? Druže, skrećem levo, prva levo, ovako mrak, debra, čuješ neku mačku, neko kašlje, rekao, to je to. Bilo ono, se zaletiš u zid, ko u Harry Potteru. A ona, daj ga velika, znači, debra, ja rekao, gotovo, šaljem porukom, volim vas, znaš, ono mojima, neko će naravno gotovo, brate, šta je velik posla. Međutim, stvarno, drugo desno, ono, pa, brate, ekstra. Kogod je izumeo onu grejalicu, druže, na otvorenom pubu, znači, želim mu sve najbolje u životu. Ja se toliko smrzao, ona grejalica me grejali, ako pijem ono pivo, druže, tresam se, razumeš, šem sam jako mršav, jedno ladno, a oni u bratelicama, gledaju me, smeju se, razumeš, ali daj to pivo, kao, se uzmori neki, bre, čaj, nešto, bre, razumeš, ne, kao, moraš, kao, ja pivo, znaš, ja sam sad kao lud, ali baš je ono neko nezravno iskustvo. Išao sam sam, znaš, zamisli sam odeš, sam, ono, sledeći put idemo, bre, zajedno, čovječ, idemo i na tekmu, i to će isto biti, a nećemo tako da otkrijem polako, brate, čekaj, daj malo se naučemo, pa onda. Dobro, pričali smo o sezoni malo i o tom modernom fudbalu, Morate nešto pitati, znači sad kad stil igre današnji, kako se, ajde da kažem, naši igraju, opet nismo slučajno rekao, pazi ovo, Soboslaj stil igre, 2005. Igrač koji i dalje šutira sa preko 20 metara, toga, ajde, pobrati pažnju na ostale ove tekme, znači nema više toga, brat, ko Sobosli, kao da je ostao tamo, razumeš, ono, duže, svi su šuteri preko 16,
Ja ne, znaš, ono, ne, slavo golova imaš tih sad u ovoj sezoni. Zar nije tako, brate? Da oni slobodnjaci su boleština, brate, ali pogledaj ono, znači, on je jedini, razumeš, ono, kao da ne živu silu, razumeš, ide i šutira, znaš, ono, svi se boje da šutnu, brate, kao, znaš, Virc, ono, koliko puta, neće, brate, pa, znaš, Pa, ono, ne znam koliko se slažem sa tobom. Salak, brate, hoće da uđe unutra, razumeš? Koliko se slažem, ali zabolelo nas je kad smo primili onaj, što je za mene gol sezone, kad smo izgubili 3-2 od Fulama. 2-2 je bilo. 2-2. Ono golčina, ono u 9. minutu, brate. Ali tako smo i da, a dobro, to je, ali... Mislim, ali ima takvih golova, dešavaju se. Ali ne, ovaj svaku tekmu šutne, razumeš, znači, to ono, desi mu se, naleti bam, ja hoću ti kažem, on je kao da je osao ko nekad Bridgerar, brate. One bombe, brate, letele te, brate. Ima tu slobodu. A to ti kažem, kao da, znaš, ono, ne... I tu je nekako, mislim, ajde sad. Zaslužuje broj. Koji beše broj nosio on? Ja, dobar si. Našao sam. Okreni se da vidim. Dobar si. Ali mislim da je ono, naš, ono, svaka čast i zaslužuje totalnu preosmicu. Pljuvali su ga svi, ali ne. Da nije, brate. Dobar je Soboslaj, dobri su Virci i Eketike. Oni su mi baš onako legli, kažem, ima tu još sad, ajde da... Igrača koji su malo pali. Šta je promašio sve Hugo, jao! Ali dobro, oprošteno mu sve, šta je dao. Johnny, čeka nas teško gostovanje. Jest, Nottingham, veoma teško gostovanje protiv ekipe koja je veoma solidna. Pazi, borba za opstanak, nov trener, zadnja 3 kola ih nismo dobili. Zadnje 3 utakmice. Zadnje 3 utakmice nismo dobili, ali da. Ali i da se podsjetimo šta je bilo prošle godine, ko je dao gol, mislim kako smo izjednačili, ta koja nije bila poraz je bila... Ali... Ulaze Cimikas i Žota, korner, daju gol za nerešen rezultat. Ali to, znaš ono, biće svašta. Sunderland, dobra pobjeda, 1-0, ajde. Ali to je to, slična utakmica nas očekuje. Opet gostovanje, opet tim koga se plašimo. Mi igramo, da, mi protiv slabih timova. Sunderland smo jedini dobili na gostovanju i to ohrabruje dosta. Imamo sada, znači, to gostovanje Nottingham Forestu koji ima jako solidnu ekipu, ali ima novog trenera. Ok, mislim, odbrana sa Muriljom i Milenkovićem odlična, neko Williams koji je željan da dokaže Liverpoolu da je pogrešio što ga se odrekao, tu sad ima i Hudson-Odoi i raznoraznih još igrača, ali... Nećemo detalje, ali da, teško, ali pazi sad da Salah, znači ono, nestaje, raspada. Kao da ga je neko urekao što god, dali smo u FA Kupu i dao ga iz penala, brate. Imam neki osjećaj da će on sad, da će, znaš, da ga malo ohrabrio. Ali malo je, čini mi se, i više igrao. Nije, više je bio uključen u igru. Okej, bio je loš pre Afričkog kupa nacija. Sve? Kada je on otišao, desila se neka nova hemija u ekipi, ekipa je malo proigrala se. Vratio se čovek, trebalo mu je vremena, znači te 2 utakmice malo da se prilagodi. Vrlo je moguće da će se on vratiti, možda zato baš što je išao na taj penal, da će mu to značiti. Sad ćemo da vidimo, baš me zanima. Ja mislim da će vraćamo u fantasy. Sad odmah ga vratimo u fantasy prostor, baš me briga da probi. Rizikovao sam baš. Da vidimo kako će to sada izgledati. Možda ćemo, mislim da će ima neki osjećaj vola. Ali naravno sada, mislim, Soboslaj se vraća. Znači jedna utakmica suspenzije, to je dobro. Gomez je ulazio i u kupu i protiv Sunderlanda kad se Endo povredio. Tako da je to... Ja bi da iskreno da startuje Gomez desno, da mi ne da Soboslaj da može da mi bude jači gore, razumiješ? Ne da mi se on vraća nazad, brate. To bi ja iskreno neko... A ako loš ide, onda ga skini pa vrati tu Soboslaja, razumiješ? Ja se nekako plašim onoga što Arne Slot radi, a to je da on kada povede se povuče. I to je nešto protiv čega sam ja svim srcem, jer mislim da ako si dao 1-2 gola, ti možda daš i treći,
a ne treba se povlačiš da ne bi primio Ko nešto. se povlači? Senol, šta kažeš? Druže, 2-2. Bottle, brate, će biti opel, a? Jao, druže. Što bi rekli Wolvesi. To, evo, Jamie Vardy je tako proslegao protiv njih, brate, on došao i dok igrao. Da, nećemo, ajde, opet ulazimo u... Da, ali eto, prokockaše opet. Ja mislim da je najznačajniji datum koji će biti ove godine u Premier Ligi 18. april. Šta je 18. 18. aprila je Merseyside derby. A ko igra u tom derbiju, čovječe? A 18. aprila je i Arsenal igra protiv Manchester City-a. Tako da, sada kada je razlika minimalna, mislim, dobro, ima tu još utakmice između gde Arsenal može da prokocka bodove. Pazi, oni igraju svaki kup, brate. Što bi rekao... Znači, igraju FA kup, igraju Carbonao, kako se već zove, kup, igraju Ligu šampiona, znači... Ok, da, žreb je sledeće nedelje, kada se završi ovo drugo kolo play-offa. Tako je. Ali ono što sam htio da kažem... Svi da ko su potencijalni, brate. Izvini, nastavi. Sorry. Ne daš mi da pričam. Ne da ti bi da jedeš, da pričaš, ne možeš sve, brate, daj malo jaje, evo nešto, brate. Razumno? Ljudi, poješće me, brate. Sad sam zaboravio šta se htio da kažem. Znači, nije bitno. Da, imaju to još utakmica gde mogu da prokockaju bodove. Ne znam, mislim, verujem da se Tottenhama ne plaše, ali... Ko se ne plaše? Protiv Wolvesa im se povredio Saka, povredio im se Trossard, povredili su se još neki... Pitanje je na koliko, nismo još uvijek, ne pratim ih pa ne znam na koliko, ali... Mora da ga sečem, čovječe, nemoj mi pričaš o drugim klubom, ne zanima me, nego hoću ti kažem šta... A to je konkurencija, moraš da pratiš konkurenciju. Pratim ja njih, ali ne želim da pričam o njima, druže, znači ne zanima... Pričamo kada budemo igrali, dobro, ajde, možda, izvini, ajde, puštate, nego hoću ja da pričam malo, ne želim samo ti da pričaš, čovječe. Šalim se, Johnny, izvinite, molim se. Udahni. Teo sam te, jesi vidio... Nisam rekao da izdahneš. Jesi vidio ko su nam, brate, potencijalni protivnici u Ligi šampiona, čovječe? Jesam. I znaš, neki se nadaju Juventusu, ali da li će Juventus proći? Bože, pazi, izgubili su 5-2. Galata nas je dobila, razumiješ? I Turci su, bre, uvek su nas nešto, da prostiš, usaravali. Pa da, na 2 tekme, Anfield. Imamo, znači, Galatu, a drugi? Drugi Briž, Atletico Madrid. Da. Ali tu se ne zna šta će biti. 3-3, dobro, da, klub Briž, ali opet, mislim, ajde kao da računamo realno. Okej, Real Madrid je vodio... Atletico Madrid. Da, izvinjavam se. Ne, trema, ljudi, prva nam emisija, znači, ljudi, polako, znači, nemojte da nas odnošamo. Atletico je vodio, mislim, Lukman igra fantastično. Od kad je došao... Da kažemo... Za male pare, moram da kažem. Možda je mogao. Kako mi tako ne dovedemo te neke igrače za manje? Pa mi mora da se iskešamo i da se zeznamo, brate. Ne znam, brate, ko radi u scouting službi, brate. Možda ima stručnjaka koji bi radili Stručnjaci, javite se, molim vas, komentar dole. Da, sredimo nešto, završimo, možda možete vi adekvatno pojačanje da dovedemo. Samo molim vas komentari, Strule, 2 tačke i mišljenje, molim vas. To nam je zaštitni znak za stručnjake, ljubim vas. Ne zamerite ništa, čisto malo, Strule, 2 tačke i napišite komentar. Šta sam da ti kažem, ajde kao, računamo kao realno, Galata, mislim, pazi, nije realno, svašta može se desiti, razumeš, iz gorih situacija smo vidjeli, ali, na primjer, ajde, Galata bi kao da kažeš po nekoj se ti trebalo da proći. I Atletico, ajde. Koga bi više voleo da dobijemo? Koga bi više voleo da dobijemo? Kao protivnika, mislim, da li Galatu ili Atletico? Pa ne znam, gde bi više voleo da ideš na tekmu? Idemo Atletico, brate! Atletico, da. Pa zato što Madrid, kidamo se s njima. Vizer, brate, To. Kidamo se sa njima. Dali smo nekom drugom ideju, ali nema veze. Šalim se. Više volo Atletico, iskreno, zato što kidamo se, ali mislim da bi nam bilo nekako lakše. Dobro, ležao nam je Atletico prošle godine, nekako u toj Ligi šampiona, tako da okej, mislim, jesu oni ozbiljan tim, ali nekako smo uvek se izvlačili protiv njih.
Ma, mislim da oni nam, ono, nekako, ne bi volio Turke, ne znam zašto, brate, iako, znaš, ono, iz nekog To razloga. nije nam ni Istanbul daleko, to možemo i kolima, brate, ono, pa... Možemo i peške, brate, znaš, neko da, ali ne, Možda treba paziti Turaka, mislim, ono. gde ćeš peške, druže, ne bi došao iz stana da izašao, brate, pao bi, ono, mora bi te nositi. Šta? Pa ne, Ja sam 40 km peške pešačio. na Titovu sahranu. Ne, brate. Pa jebi ga, Duga priča. nažalost, vreme je da se razilazimo, jer mnogo mi se nerviozo izgledamo pao šećer, trese se, sam mogli da pričamo do sutra, ali hoću da ostavimo nešto im bar za sledeću epizodu. Mora nešto slatko pojede. Da, poslužit ću se ovim mafinima kojim nam je obezbedio Diplomat Catering. Kad smo kod mafina i da pozdravimo našeg prijatelja iz podcasta Unigine Lab. I Stratomediju koja je zadužena za obradu svih fotografija i video podataka. Što bi rekli još jednom ljudi, ako vam se svidalo, zapratite nas, ali mora da se zna, mi nismo stručnjaci. Da, samo emotivno nestabilni navijači. Ovo je bio Fat and Slim, ja sam Marin. Ja sam Johnny. Like, share, subscribe. Like, share, subscribe. Ja?